projekat Beograd na vodi aktuelan je već duže vreme. Međutim, izgleda da je došao pravi trenutak da se konačno krene u realizaciju. Beograd će konačno početi da koristi prednosti svog položaja na ušću dveju reka. Projekat silaska grada na svoje reke, o kome su maštale mnoge generacije, predstavljen je javnosti, a pripreme za njegovu realizaciju daleko su odmakle. Predlog planskog dokumenta biće završen do kraja januara i dat na javni uvid u februaru. Prema dogovoru sa investitorima iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, u prvoj fazi projekta Beograd na vodi gradiće se kula visoka 180 metara i veliki shopping mall. Sigurno je da će najdelikatniji i finansijski najzahtevniji zahvat u pripremnoj fazi radova predstavljati izmeštanje glavne železničke i autobuske stanice. Predviđeno je da nova lokacija autobuske stanice bude na Novom Beogradu, a glavna železnička stanica biće izmeštena u Prokop. Za nas malo starije, koji smo sentimentalno vezani za fasadu i samo zdanje glavne železničke stanice, dobra vest je da će ono biti sačuvano kao ambijentalna celina bez funkcije. Nema sumnje da će lice glavnog grada biti neuporedivo lepše i umivenije kada se konačno ostvari san generacija Beograđana da siđu na svoje reke. Pa ja sam rođeni Sava Malac i to je projekat koji treba da se realizuje pre 20 godina. Inače je to budućnost ovog grada. Fali gradu, reka, priroda, ambijent. Da Beograđani konačno siđu na vodu? Tako da ne, ali Beograđani. To je. Da, mislite da će to sve infrastrukturno biti dobro odrađeno, da tu neće biti velike gužve s obzirom da već sada imamo gužve? Pa, što se tiče saobraćaja, bit će rasterećen saobraćaj. Što se tiče investitora, on se pokazao u Dubaju kako radi svoj posao. To nam je jedina šansa. Ako su stručnjaci procenili da to može, onda okej. Da, prelepo. Šta vi kažete? Ja kažem da je prelepo, da bi bilo divno. Šta drugo? Procenjuje se da bi na projektu koji će trajati 6 godina moglo da bude zaposleno oko 200.000 ljudi i da će na njemu biti upošljena domaća građevinska operativa. Pravi mali grad na vodi prostreće se od Brankovog do Železničkog mosta na oko 1,5 miliona kvadrata. Uposliće se građevinarstvo pre svega, ovi proizvođači opreme i ostalo, u svakom slučaju treba raditi. Odlična ideja, to je dobra ideja za Beograd, za Srbiju, za Evropu. Investitori bi dolazili. I tako to, odlična ideja. A te mislite da se to isplati, pošto je to prilično pozamašno, mora to sve da se ovde ruši, menja, grad će promeniti lice, stanica će se premesti na drugo mesto. Pa znate šta, rušit će se ono što je skoro već porušeno, jer ako pogledate željeničku stanicu u kakvom je stanju, znači to nije problem porušiti, naravno napraviti nešto bolje novo, tako da ostaće stare izdanje zgrada, to znamo, ali ono što će dobiti novo ruho, to će biti nešto svetski, sa kulom, sa biznis centrom i što je najvažnije, zaposliće se dosta Beograđana, jer to neko mora da održava. Znači, Beograd će dobiti novo, umiveno, evropsko lice. Novo, umiveno, evropsko, svetsko lice sa novim ljudima zaposlenima i to će prihvatiti jako dobro Beograđani, gde bi imali šta da vide nešto novo unazad x godina. Do 2016. je rok da se izmesti sve što se odnosi na ovaj projekat. U drugoj i trećoj fazi projekta biće izgrađeno veštačko ostrvo, pešački most, ekskluzivni hoteli, stambena zona, mini marina, parkovi, šoping centri, sportski teren i mnogo drugih komercijalnih i rekreativnih objekata. Šta mislite o ovom projektu Beograd na vodi? Mislite da je to dobra ideja? Super ideja, samo kad će biti? Biće uređenije, kvalitetnije i za oko i za čoveka. Imaćemo turista više da se očiste, da se sredi. Pogledajte na što ovo liči. Beograd na vodi. Mislite da je to dobra ideja? Može biti. Sasvim odlična ideja. Šta će to promeniti, osim ovako izgleda? Pa, osim izgleda Beograda, može da napravi samo futuristički Beograd. Kakav je i ceo svet možda u današnje vreme. Većina velikih gradova, a i turistički privlačno. Kompanija iz Emirata spremna je da ove radove ulože oko 3 milijarde dolara, ali svakako mnogo toga zavisi i od spremnosti Beograda da na vreme obavi eksproprijaciju i reši infrastrukturne probleme.